Meni pričala moja baba, pričala ta neka, neka baba njemu pričala. Kaže, došao neki, došao ovaj mladi aga, kaže, baba, harač, 100 akči. To su neke pare bile tog vremena. Baba vadi 100 akči. Evo, sine, 100 akči, da te Bog sačuva, da si živi, znao 100 godina, ovo je to čim gleda. Babu. Nešto kaže, nije baba, kaže, baba, šta je s tobom, brate? Ti, jel ti dobro? Srećna baba. Ovde da, si mi psuju vred. Majku, ovde da. Si Srbi mi psuju majku, ti me blagosiljaš. Kaže, sinko, ti znaš tvoj deda, kad je on bio aga, on je uzimo 20 akči. A onda je došao poslije njega tvoj otac, koji je uzimo 50 akči, koji nas je kidao. Sad si ti došao, dereš na 100 akči. Da si živ i zdrav. Ovaj koji dođe posle tebe, taj će nam j i oca i majku. Taj će da nam dere kožu sa leđa. Da si ti živ i zdrav, što duže da